Evo materijalni dokazi. Sudskim putem da razgoneš. Jovac Ilija da vam zavide. Čekaj, te male su putale tako strašno, jel? Ne, on je veliki. Ovo je malo, nisu loše uopšte. Da. Nisu, vidjet ćeš, čućeš. Ja svoje palim, vi se snažite. Evo još, ako ima... Nemoj, čekaj. Koliko je naslagao? Stani. Čekaj polako, Mico. Svako ima svoj stil. Sve mora da... Dobro, ne moramo baš sve. Pa sve, evo šta. Sve. To je logorska vatra od petarde. Da smo gruvali. Mora svako po jedno da ima da za potpalu. Mico zadrži jedno. Ajde, ti presti. Ja ne znam. Još ću ovdje. Drži kume! A u brajku. Šta bi? Malo puci u tu. Vježmo, braći.